Došao je i taj dan. Neki su ga željno iščekivali, a neki ne toliko. Posle dugog letnjeg raspusta zvono se ponovo oglašava. Počinje nova školska godina. Deca su pristizala sa svih strana. Svi su bili jako uzbuđeni jer će ponovo vidjeti sve svoje drugare. Neki su bili nervozni, imali tremu, jer povratak u školu znači ponovno učenje i kontrolni zadaci, dok su se neki, željni novog znanja, baš tome i radovali. Ćao, drugari! Evo nas opet svi na okupu. Baš sam se radovao da vas sve vidim. Ćao svima! A gde je Nina? Ne vidim je nigde. Mora da se uspavala, kao po običaju. Znači ništa se nije promenilo. Hajde, sačekat ćemo je unutra. Sva deca su se uputila ka ulazu i okupljala u holu škole. Imali su još vremena do početka nastave da proćaskaju malo jedni sa drugima. Dobro jutro svima. Evo, dočekali smo i ovaj dan. Opet počinje škola. Smestite se svi pa da počnemo sednicu. Svako od vas je dobio svoj plan i program nastave. Je li ima neko neke primedbe? Imam ja. Zašto sam opet dobio odeljenje 4-5? Oni su zaista nemogući. Ajde, Aco, nemoj tako. Možeš ti sa njima izaći na kraj. Možda jesu nemirni, ali su svi oni naša deca i moramo da se izborimo sa njima i da ih izvedemo na pravi put. Pa lako je to reći. Svi se sećamo nezgode sa fizičkog časa od prošle godine, kada su mi učenici slomili rog. Evo i dalje mi nije izrastao. Meni se sviđa program nastave, baš je lepo osmišljen, ima mnoštvo novih zanimljivih stvari za decu koje mogu da nauče. Upravo tako. U redu. Ako niko nema dodatnih komentara, pripremite se za nastavu. Prvi čas počinje za 10 minuta. Hol škole je odjekivao osmehom i dečijim pričama. Sve više đaka je pristizalo u školu. Hej, evo je i Nina. Ćao, drugari. Dobro je. Stigla sam taman na vreme. Zaboravila sam svesku sa domaćim koji smo imali da napišemo preko raspusta, pa sam morala da se vratim kući po nju. Pa ja sam skroz na to zaboravio. Uopšte nisam napisao taj sastav. Opet ću da dobijem minus. Zvono je oglasilo početak prvog časa i svi đaci su se uputili ka svojim učionicama. Dobro jutro, deco. Nadam se da ste svi dobro i da ste lepo proveli svoj raspust. Jasno! Sad ćemo taman da čujemo vaše priče i doživljaje sa raspusta. Nadam se da ste svi napisali sastav o tome. Nastavnik Đole je počeo da proziva jednog po jednog đaka da pročita svoj sastav. Bilo je tu raznih priča. O letovanju, vožnje čamcem, posete baki i deki na selu, izleti u akvapark sa roditeljima, filmske večeri kod kuće. Bilo je svega. Čas se približavao kraju i Jovan je izdahnuo. Dobro je. Izvukao sam se. Nastavnik me nije ovaj put prozvao da čitam sastav, ali za sledeći put moram da budem spreman. Drugi čas je bio čas prirode i društva. Nastavnica Divna je bila jedna među omiljenim nastavnicima u školi. Bila je jako dobra i blaga prema deci. Često ih je puštala da se zabavljaju na njenom času. A učenje na njen način je uvek bilo jako zanimljivo i sva deca su volela njen predmet. Pa dobro, deco. Nadam se da vam je prvi čas srpskog dobro prošao. Pošto nam je ovo tek prvi čas zajedno, možemo da se malo zabavljamo. Šta biste želeli da radimo ovog časa? Možete da nam opet pričate priče o dinosaurusima i kako su nestali sa zemlje. Ta priča je uvek zanimljiva. Deca su se okupila oko nastavnice i sa uživanjem su slušali njenu priču. Treći čas je bio čas matematike. Nastavnica Zorka je bila najstrožiji nastavnik u školi. Niko na njenom času nije smeo da zucne. Sva deca su uvek bila najmirnija kod nje. Svi su sedeli na svojim mestima i kada su imali neko pitanje, podizali su ruku da se jave. Ove školske godine počinjemo da učimo razlomke. Nadam se da niste zaboravili operacije množenja i deljenja tokom letnjeg raspusta. Kao podsjetnik, sada ćemo da imamo malu proveru znanja. Nastavnica je deci podelila papire i vreme za izradu testa je počelo. Nema prepisivanja, svako da gleda u svoj test.
Tišina je ispunila učionicu dok su đaci marljivo radili jedan po jedan zadatak. Treći čas se završio i školsko zvono je oglasilo početak velikog odmora. Deca su potrčala napolje u dvorište da se igraju. Konačno, odmor! Ovo mi je omiljeni deo školskog dana. Drugari, onaj test iz matematike je bio baš težak, ali bit će već vremena za učenje. Sada je vreme za igru. Deca su se zabavljala i igrala u dvorištu. Neki su se pentrali po penjalici, neki ljuljali, dok se ostatak spuštao niz tobogan i trčao po dvorištu. Kao i svemu, i odmoru je došao kraj. Vreme je za sljedeći čas, čas engleskog jezika. Hello, kids! Hello, Miss Ivana. Kako vam protiče prvi dan škole? Super. Čitali smo sastave iz srpskog, pa smo onda učili o dinosaurusima i imali smo proveru znanja iz matematike. Pa vi ste baš vredni. Nadam se da nije bilo naporno. A da li neko može da mi kaže da li je naučio možda neku novu reč na raspustu vezanu za leto? Ja jesam. Pavle je ponosno rekao. Sorling. Sva deca su pogledala u nastavnicu jer im je reč bila nepoznata, a i nastavnica je bila zbunjena. Pavle, jel možeš da ponoviš reč? Mislim da je nisam lepo čula. Naravno. Sorling. To je kada si na moru i pod vodom gledaš ribice sa maskom, onako, kao ronjenje. Aha, morat ćemo malo da poradimo na izgovoru te reči. Kaže se snorkeling, ne sorling. Pa da, to, snorkeling. Deca su se nasmejala i nastavila da dele sa ostatkom časa zanimljive reči koje su naučili tokom leta. Čas se završio i sa njim i prvi dan škole. Ponovo se oglasilo zvono i deca su izjurila napolje. Drugari, pa danas je bilo baš zabavno i već jedva čekam novi dan. I ja. Vidimo se sutra. Bio je to uspešan prvi dan škole. Bilo je puno druženja, učenja novih stvari, smeha i igara. Đaci su bili zadovoljni i srećni što su se ponovo vratili u klupe, a najviše su se obradovali svojim drugarima i novim školskim avanturama koje ih tek čekaju.